zašto radim to? Što ja vama sad pričam ovo, jeste meni konkurencija. Dalje pravim, dalje kuće budem ja deo kolača, najveći sebi da uzmem. Pa kaže, bila je fora o tome što kad sam ja, recimo, kaže, kretao i već sam ušao među ti ljude, kao, znaš, nije bilo jasno zašto ja ne probija, bla, bla, bla. I onda su ovi pričali i ja sam bio u fazonu kao, brate, što vi meni pričate ovo, razumeš, ono, kao, ne mogu da razume. Ne mogu da razume, I oni mu kao, kad budeš stariji, kao kad dođeš u naše godine, razumećeš kao i ti ćeš deliti znanje. Mi smo sebi kao, gde ću deliti, kao nema šanse. To je u nasledđe ostavljaš narednim generacijama i kažu od vas 1000 kojima ispričam, ako se jedan pojavi da pokida, to je isto deo mene koji je prošao, što sam ja podelio, što sam ja naučio za sebe, a drugi ljudi od svega odradio tu šemu, sve bilo full, i koji drugi ljudi da kažu da može da se uradi to, da postoji i opet da nastavi svoj legacy, jel te razumeš ono čovjek.